Dobro, druže, mi š beli treću deli, neku malu, neku veću, a boga mi, nama se ništa dobro ne sveši kako ste stvari. U svakom slučaju, ova današnja priča je pomalo ekskluzivna, Eleta, ti si bio član izborne komisije na Vračaru, tako da imaš ekskluzivnu priču o tome šta se dešavalo, kakvi su rezultati. Ja znam, ti nisi hteo pre izbora da se kladiš sa mnom, što mi je žao, jer bi izgubio, jer tvrdio si da Nestorović neće ući, da nema šanse da prođe, ja si ti odmah rekao da će oni da uđe, da je to, kako se zove, završena stvar, ali dobro. Hajde ćemo to o tvoju priču i kratak komentar, pa ćemo onda malo da pričamo o ovoj čuvenoj prevari koja se zove Mi crtica 7. E, pa možemo i Mi crtica 7, ali ja bih pre toga rekao, prvo ću da ispričam, ja ću da se potrudim da kako je bilo na ovom glasačkom mestu, u stvari ispričam malo onako tračerski zanimljivosti koje su bile, a ne nešto da se odugljujemo neku političku analizu, ali bih rekao kad govorimo o izborima, ja sam evo pred ovaj razgovor baš video po meni najznačajniji komentar i nešto što po meni najviše govori o tim izborima, da se jutro sa svojim saopštenjem, prvo, znaš, Loza i obojica, ja mislim, izvini što te tu ubrajam, i ti i ja mislimo na isti način da mi živimo u koloniji Srbija i da je ovde upravnik ili te kolonije, kolonizator ili guverner, američki predsednik u Beogradu, Christopher Hill. I on je tu glavni, a posle ovi ostali su izvođači radova, je li tako, A, G i ostali. I to je vrlo evidentno, mi smo imali te primere, znaš, da li će da se održi parada ponosa, to se pita guverner. Ko će da nam bude direktor BIA, razumeš, i to se pita guverner. I vrlo je jasno da kad on nešto kaže, da je to ono što bi se reklo, tu više diskusije nema. I guverner je jutros dao svoj komentar za izbore i rekao je da je on zadovoljan izborima, da treba sad ovo sve da prođe, da se više ništa ne talasta i da krenemo dalje, da je bilo manjih manjkavosti kod izbornog procesa, ali da je to prošlo i da se on raduje daljoj saradnji sa vladom Srbije. I ovu vest, što je najzanimljivije, objavili su i ovi Vučićevi mediji da se hvale, a i ovi anti-Vučićevi mediji isto tako su radosno objavili da pokažu da je u stvari Amerika ta koja je sve vreme podržavala ovu vlast koja je bila, zato što je sa njom odlično sarađivala i zato što je sa njom treba da završi poslove koje su započeli. Tako da meni je ta izjava Hila i pokazatelj šta će dalje da se desi. Znači, oni će da drndaju vunu još jednu nedelju dana po nekim protestima ili po nekim štrajkovima glađu, pa će onda to sve lepo da legne i Srbija ne sme da stane i nastavit ćemo gde smo bili. Tako da, evo, to sam teo samo da kažem, meni je vrlo značajna ta izjava Kristifora Hila. Isto imaj na umu, ja sam to pratio, pazi, najveći poraz, ja mislim, u političkoj karijeri, to je moje mišljenje, naravno, Vučića do danas je bila Banjska, jer je tu u stvari to je događaj koji je pokazao svu propast njegove politike na Kosovu, apsolutno jedan težak poraz. I što je najzanimljivije, to niko nije od opozicije koristio za vreme ovih predizborne kampanje, i što je najzanimljivije, ovaj zapad ga uopšte za to nije pritiskao, iako je evidentno, znači, da je njegov pulen tamo glavni učesnik događaja u kome je izginuo nekoliko ljudi. Ali nikoga za to, pazi, nije nešto prozivo, nik mu vuko uši, znači nisu hteli da ga ometaju u predizbornoj kampanji. Opet je meni bilo u predizbornoj kampanji zanimljivo da je ona Lujka Vučićeva, koja je predsjednica REM-a, napravila jednu budalaštinu, što bi se rekao autogol politički, i slikala se u nacističkoj uniformi, i onda su pitali Hila šta misli o tome, a on je otprilike rekao pa ne bi o tome da komentarišem, žurim sad negde. Znači, sve je bilo napravljeno da se pulen njihov štiti i da on prođe, i uspalo se u tome,
i ovaj, idemo dalje, Srbija ne sme da stane. E sad, što se tiče ovoga što sam ja bio kontrolor na, znači, glasačko mesto se zvalo Vračar 1 u muzičkoj školi Mokranjac, znači u samom centru grada, što bi se rekla Kneza Miloš ulica. I onda, šta je tu veliki fenomen? Meni je, u stvari, ali to se nama odavno dešava. Znači, po statističkim podacima koje sam ja pročito pre jedno par meseci, znači sveži, bila je, ovaj, su poređene opštine prema prosečnoj plati. I po tome je Vračar opština na kojoj sam ja bio prva u Srbiji po broju, po plati, kako bi ti rekao. I mislim da su oni čak napisali, u što ja ne verujem, statistika je da je ovdje prosečna plata 124.000, tako nešto. A ja sam inače imao i zadatak da, da ovaj, kao član neke tamo mini komisije, nas troje smo išli, to je trajalo jedno sat vremena, išli smo kod ovih nepokretnih da od njih dobijemo te glasove u neku kovertu, sve je to bilo u redu. Međutim, kad glavna je stvar, mi smo prošli taj krug tamo okolo, imali jedno 5-6 stanova i vidiš da su to sve stanovi, oni stara gradnja, znaš, ne znam, ogromni, one tavanice, slike umetničke, znači to je ipak ovaj, to glasačko mesto da sam ja bio, može se reći da je neki, ajde da kažem, neka ekonomska elita Srbije. E, na to glasačko mesto, znači kod, ajde da kažem, najbogatijih ovaj, građana Srbije, mogu čak poprilično tačno da kažem, na primjer, za ove isti su rezultati, mi smo otprilike imali smo nekih oko 450 njih je glasalo za Republiku i za grad. I poprilično su vrlo slični rezultati, nema tu nekog razlike ko je glasao za jedne, na jednom glasao i za druge, nema nekih razlika tu. I sada je prvo meni zanimljivo od tih 900 listića koje smo mi brojali, od tih 900 listića jedan je glasao za Šešelja, jedan je glasao za Čedu Jovanovića i tu je bio, taj je bio kod nas da glasa njegov predstavnik. Znači taj jedan jedini je glasao ovaj za njega. U stvari Jovanović je imao dva glasa. Je, ovaj je glasao za njega, za Beograd i ovaj, za Republiku, ali Šešelj je imao samo jedan, jer je taj valda nije glasao za njega, ne mogu sjetiti zašto, jer ga zagradili neki. Znači, zamisli dva čoveka koji nas dave sa ovog Pinka ili sa Happy-a i koji su neki političari, oni na Vračaru su uzeli jedan promil glasova, pazi, jedan u hiljadu. Ovaj, tako da mi je to nekako bilo zanimljivo. Inače, pazi, tamo je ubedljivo su pobedili ovo, kako se zove, borba protiv nasilja. Oni su ubedljivo pobedili i dobili su, na primjer, tačno znam, na beogradskim izborima 217, znači vrlo blizu 50% glasova su oni dobili. Drugi je bio Srbija ne sme da stane Vučić, koji su, na primjer, dobili 101. Znači da su ovi dosta je, ovaj protiv nasilja imali duplo više glasova od Vučića, znači otprilike na tom glasačkom mestu 1 i 2, ovaj, pošto su bili jedan pored drugog pa sam to pratio, znači otprilike ovi ovaj, protiv nasilja su uzeli 50%, a ovi Vučićevi 23-4%. I znači tu je, sad da kažem, Vučić je na ovom gde sam ja bio glasačkom mestu najvjerovatnije imao najlošiji rezultat u Srbiji sa nekih 23-4%. E, onda sutradan ovaj, gledaš rezultate kako je išlo po Srbiji. E, sada ja sam, mogu sam pričao jednom o tome, ali vrlo kratko da kažem, ja sam jednom gledao reportažu na televiziji, sad ne mogu da se sjeti koja televizija, ali bila je reportaža u ovome Crnoj Travi. I onda gledaš tu reportažu, stvarno ovako, nema veze, ne vjerujem da je sad za sve kriv Vučić i sve vlast, to se već godinama dešava, ta Crna Trava je jedna tragedija, horor. Ti imaš grad gde nema mladih, gde nema dece, ovaj, gde su se svi raselili.
da je vlada, kad onaj čovjek ide po ulici, vidiš škola koja je razrušena, mislim, ovaj pada plafon, nema ko da ide u nju. S druge strane, u toj crnoj travi, na primjer, ulica ima jedna i ne znam, jedna neka kafana, niko ništa ne radi, osim državnih službenika. Znači, oni od zaposlenih imaju samo ovi što rade u pošti ili ne znam, u telekomu, i imaju penzionere. Tamo niko ništa ne radi i vlada neka teška depresija. E, ta crna trava je po prosječnoj plati ispod, ja mislim, 40.000. Znači, ovaj, da je tamo plata 4 puta manja nego ovdje da sam ja bio na glasanju. E, tamo je Vučić dobio 80%. 80%. I to je sad jedan, razumeš, ako ti možeš to da protumačiš ili ne, ali jedan neverovatan fenomen da Vučić dobija 80% kod, u kraju da se propada, ali koji je najgori, koji je onako crna rupa Srbije, a ovdje da ima najviše love i da se najbolje živi i da je najviše standard, dobija skoro 4 puta manje. To je stvarno jedan neverovatan fenomen. I vidiš, gledaj, kad ti porediš te izbore kod nas i na primjer u ovoj Evropi, u Evropi ti je vrlo zanimljivo, to se više puta desilo, da uzmemo Engleska, Francuska, Portugalija, Italija, Holandija, Nemačka i tako dalje, oni svi tamo glasaju isključivo stomakom, isključivo stomatom, ne mozgom. I onda ako je neka vlada bila na primjer 3 godine, pa su sad izbori, oni isključivo gledaju da li se za te 3 godine ovaj sada živi bolje ili lošije. Iako je jednom je pre jednog 15 godina bila, kad je bila neka kriza u Evropi, sve su vlade popadale. Sve su popadale, sećam se, osim Nemačke i u Englesku i u Beliju, sećam se u Italiji, u Španiji i tako dalje. Jer tu nema drugog kriterija. Lošije se živi, vlada se obara. Dobro se živi, pa makar ta vlada imala najviše kretene, ako se dobro živi, oni teraju tog istog. Opet, može da se desi, pazi, i da ti ljudi nisu krivi, da je neka kriza, ali opet nema milosti. To ti je ono ko trener Zvezde, znači on ima loše rezultate i on se menja. I sad možda neko kaže nije on kriv, ovo je situacija, možda i nije kriv, ali to je neko pravilo. E to pravilo, pazi, da u zemlji u kojoj se lošije živi, da ostaje vlast, to jedino kod nas postoji. Pazi, ako se sjećaš, to je bilo i u Slobodnom vremenu, da je ovaj dobio 2-3 izbora, da se stalno gore živao. Ali opet narod je glasao za to, zato što ovi muljaju, prave propagandu i tako dalje. I ja bi sada, ovaj, eto, pazi, ajde, posle mogu bi da kažem nešto u vezi ovaj, toga, znaš, da pokažem koji smo mi beda. Ajde sad tu, ajde, kad sam se zaneo. Ja sam opet, i opet da se setim što se tiče ovdje. Ekonomiju, to nam je sljedeća tema, vidi. Ne, ali to se sada kada se izbore, ja završim ovo, da završim ovo, ja sam imao tu jedan komentar, tebi sam poslao, koje mi je objavili na nekim sajtovima, gdje sam napisao izbori, jedna slika govori 1000 reči, i tu sam stavio sliku na kojoj sa leve strane imamo našu premijerku koja u nekim odrpanim širokim pantalonama sa nekim šalom i sa nekim tupastim osmehom izgleda kao iz dupeta izveđena, pa onda je u sredini dete sitno ovaj, koje ona drži za ruku, pa s druge strane tu dete za ruku drži ovaj, njena partnerka u malo kraćoj suknji. I to je slika na kojoj piše ovaj premijerka Brnabić porodično na glasa, razumeš? E, to je, na primjer, meni slika koja sve govori i o glasanju i u ovoj nesrećnoj zemlji koji ide. Ali što se mene tiče, meni bi stvarno bilo drago da mi iskomentariše šta je fenomen da najveći beda glasa za Vučića, a ovi što su puni para protiv. Čekaj, tu nema, kako se zove, nema tu nekakve misterije. Prvo, to što si rekao, ovi glasaju stomakom, mi ne glasamo stomakom, mi glasamo srcem. Pa zato što, vidi, kod nas se pravi, kako da ti kažem, od već 100 i nešto godina, pravi se takva klima da su svi ti izbori, kako da kažemo, ono, životni izbori. Oni jesu životni izbori samo za one koji su na listama. Mislim, to ono što narod ne treba da shvati, što ti kažeš, ja se slažem,
Pazi, sada dođe kogod hoće, uopšte me ne zanima sa planete kako se čovjek zove, koji će dođe da mi kaže da će da nas rastereti nekih nameta, dažbina i tako dalje, da ćemo da živimo lagodnije, da će nam povesti standard, ja glasam za njega. I uopšte me ne zanima kako se zove, koje vere, koje nacije i tako dalje, tako dalje. Ali znaš kako, kod nas ti to nije, znaš, stalno se pravi ta tenzija, mi, oni, oni, mi, njegovi, moji i tako dalje, i onda u toj muvačini se najlakše bunari. E sad, što se tiče ovoga vidi, pa to ti je logična stvar. Prvo ti sirotinju lakše potkupiš. Zamisli sad njemu šta tom tamo dole znači tih 10.000. Ako ima prosječnu platu recimo 35. To njemu, to su ogromne pare. On može svašta da uradi. Drugo, on samom sirotinjom i nedostatkom infrastrukture i svega toga, on je vezan za samo isključivo za nekakve medije koje može da uhvati reklama. Odnosno, pardon. I on nema interneta, nema prilike da gleda nešto drugo, nema prilike da vidi. I on gleda samo isključivo ova dva, tri kanala, pet ili koliko može su uhvati, ja ne znam, ne gledam televiziju sa antenom. I za njega je to, kako da ti kažem, za njega je to prava mera. I on stvarno vidi, ovde se gradi, radi, dižu se ono, mostovi, pruge, ne znam. 1000 bolnica, koliko je rekao, 1400 bolnica, mislim, daj, molim. Ili, sad ću, znaš, znači, te neke gluposti koje prosto, znaš, zdravom razumu to nikako ne mogu da prijaju. A ovaj ko ima sredstava, ima para, on može, on malo i putuje, vidi sveta, vidi da mi nismo baš ekonomski tigar, nego da smo prilično bedni, kakvi su nam putevi, znaš, čim siđeš sa auto puta, ti vidiš ove ostale puteve, puni rupa, i tako dalje, znaš, vidiš da to nije baš ono što je. I onda logično da ti ljudi koji imaju mogućnost da vide, da malo prođu, da će oni drugačije razmišljati. Eto, to ti je, nema to nikakve mistike, znaš. I opet kažem, ono što je kod nas, mi toga treba da se rešimo, to je da prestanemo da glumimo nekakve, da jurimo nekakve patriote i kvazi patriote. Stalno peci. Jer za mene sve ove godine misterija, kako to? Pazi, kako to? Da nas hvati u istu foru. Evo ti Nestorović. Jedan čovjek bez morala i karaktera. Čast. Znači, jedan potpuno, jedna ljiga od čoveka. Eto. Ovo, sa kojim sam imao i to znam iz ličnog iskustva da je takav. Znači, bez karakteran, nečastan čovjek. Ovo, ne ulazim u to. Šta je on sve lupetao po televiziji? Znači, on je kao ona mlada, kao udavača. On je menjao stranu, menjao je ovo, menjao je ovo. Samo da bi jednostavno zadovoljio tu neku svoju potrebu, verovatno, za eksponiranjem. Ja pretpostavljam da tu ima neke veze kako se zove sa seksualnim životom. To bi se trebao neki psiholog da me uvesti. Čim krenu te neke disfunkcije sa razmjerno godinama, odmah verovatno se povećava ego. Ja pretpostavljam da je to. Ne kažem da je to, ali moja neka pretpostavka. I za čovek, razumeš, on traži, bre, on, bre, pazi, vrišti koliko se vidi da je režimski čovek. I sad ovaj tupavi narod koji misli da je on nekakav oslobodilac. Nešto da se, jel Vučić je najavio stvaranje narodnog pokreta, sećaš se toga. I svi su mislili kao što on se učutio, ne, evo stvorio vam je narodni pokret. Ja stalno govorim, ovde se sve najavljuje. Ovde se sve govori. Sve se govori šta će da ti radi. Jesu rekli za našu decu, jeste njihova deca voze Lamborghinije, ne znam, one Ursuse, Maseratije, šta se voze, razumeš, Ferrari i tako dalje, ta znači za našu decu, ništa te nisu lagali. Jesu sad rekli da će Srbija da nestane. Evo, gledamo kako Srbija nestaje. I natalitetom, i biološki, i hranom, i sve ostalo, hrane nema, ovoga nema i tako dalje, sve manje i manje. Znači, Srbija nestane. Jel obeću narodni pokret? Evo ti ga narodni pokret. Koji se gled čuda zove Mi 7. Imamo i Mi 5 kao kontraobaveštenu službu, imamo Mi 6 kao obaveštenu službu i sad imamo Mi 7 kao službu za jedan, kako da kažem, napaljeni narod koji misli da će da ga neki lik koji je, kako se zove, glumi nekog mesiju, sveznalicu i tako dalje, nalupe, to se čovek za medalje. Mislim, nemam ništa protiv, znaš, pritom, on je opasan, on je izuzetno opasan lik. Pazi, to je ono što je najgore u celoj priči. Nema veze da on, kao ona tvoja mala kreštalica koja sad nije ušla u skupštinu koju ti voliš, za koju si hteo da glasaš. Ona je benigna.
Ova mala lajavica, razumeš, ona će pukne, pukli su i gotovo, završiti karijeru. Ali ovaj je opasan. Ovaj čovjek je govorio ljudima da su ruske vakcine bezbedne. Idite vakcine sa ruskim vakcinama. Da mi smo kasnije saznali da su te ruske vakcine rađene po licenci Moderna. Znaš, mislim, to je velika, velika neodgovornost. To je velika, kako bi ti rekao, zato što je tebi nešto simpatično ili nesimpatično. Pazi, ja sam ubeđen da onaj ko reklamira nešto za to dobija određene benefite ili sve. Znači, ne tvrdim da je on to radio, ali logika stvari to pokazuje. Znači, pazi, uvek isti šablon, uvek iste neke mesijanske uloge. Ja ne kažem da među tim ljudima tamo u tom pokretu nema dobrih i kvalitetnih ljudi, ima, ja ih znam, gomilu njih zapravo znam, neki su bili kod mene na intervjuima, neki nisu i tako dalje, neke sam snimao nekim drugim mestima, pričao s njima, bio kod... ali to nikakve veze nema. Pazi, u tom SNS-u imaš neke kvalitetnih ljudi. I SPS-u si imao izuzetno kvalitetnih ljudi. Ja čak i kod Čede si imao dobre poštene ljudi. Znači, to nikakve veze nema. Ali uvek ista matrica. Uvek imaš Mesi, uvek imaš neko koji će da oslobodi. Ja gledam neki komentar, neki nesretnik je ostavio, ušli su u sistem, sad ide rušenje sistema, oni će da ruši. Ko će da ruši sistem? Ko će da ruši sistem? Pa te čovjek je eksponent engleske politike. Pa te čovjek je, njegove izjave su polusatanističke. Od njega očekujete, kako se zove, da ruši nekakav sistem koji ga je napravio i koji ga lansirao. Ma dajte mu. Ali to je to. Znaš, to što na dovezivanje na ovo što ti kažeš, zašto si rocinja glasa ovako, zašto... Pa to je to. Opet praviš neke... Opet praviš Mesiju. Stalno nekog Mesiju. Znaš, ovaj će, pa ne znam, ono, Vučić će nas osloboditi žutih ološa. Pa što jesu žuti bili ološi, nema priče. Ja sam lično postradao od njih samo tako. I... On je uzeo tu mesijansku ulogu na sebe. Pre toga je, ne znam, Sloba, kako se zove, Đinđić je novi mesija. Šta bi? Sloba ujedini, ovoj Srbiji i svi dela ponoć biti cela. Šta bi na kraju? I tako dalje da ne idemo, kako se zove, do takozvanih oslobodioci i ujedinitelja najvećih zlotvora ove zemlje, koji su nam ove svoje zlo izakuvali. Znači, stoji nešto godine nama se stalno nas obećavaju nekakve mesije, nekakve rušioci sistema, ovog onoga, proizvedeni od tog istog sistema. Znači, meni je stvarno mi je dosadno pričamo o tome. I meni je stvarno, ne mogu da verujem da to ista šema uspeva, ista šema se radi već toliko dugo. I onda jedan drugar, onako ozbiljni analitičar, mi kaže, pa čekaj, tim koji dobija se ne menja, što bi menjali strategiju? Pa jeste tako. Znači, što je još gore, pre više od meseci nešto dana, čovjek koji je blizak u ovoj opoziciji, sedeli smo na mjestu i on kaže, vidi, 23% dobijamo, tako je dogovoreno. Pa ljudi su znali, bre, koliko dobijaju. Što reče jedan drugi analitičar meni u privatnom razgovoru, kaže, ovo je samo predstava, ajde sedimo i da gledamo. Kaže, već dogovoreno. Razumeš? Mislim, opet se vrtimo u krug, opet kao kjer jurimo svoj rep, opet mislimo da će, ne znam, desit će nam se ovo, desit će, pa neće desiti, mislim, dešava se da mi, zaista ovo što je najavljeno Srbija da nestane, i bit će sve gore i gore, jednostavno, ja ničem u dobrom, ovi će da odu, najverovatnije da će gore, 12 godina, ja mislim, pretpostavljam da će njima to, da je u nekoj kombinaciji što ima biti kraj. Ali kako se zove, ono što je dobra strana cijela ova priča, to je da ta takozvana desnica koju smo imali, ja ne volim tu podelu na desno i levo, jer je ona prevara, to je zapravo sve u liberalnom konceptu, tu nema konzervativnih stranaka, jer su oni neki očišćeni, ali tu smo to komentarisali, ovaj ih je namerno i vadio iz akumulatora da bi se narod zabavljao i tako dalje, mislim, to je... Priča za malo djecu, priča o nekakvom, ne znam, ono, Dačić je sada pao, pa nije, bre, Dačić pao, Dačić će da uznikne kao Feniks na nekim sledećim izborima, jer su oni svi iz istog šinjela proistekli, što bi rekao Gogo. Tako da, eto, to ti je neki moj komentar na cijelu ovu priču, znači, čestitam ovom narodu osnivanju još jednog narodnog pokreta, šta da kažem, sve što ste želi, to ste i dobili, i sve što želi, to će da vam se ostvari, tako da, sve dok se mi ne oslonimo na sebe, na Boga, na sebe, na svoje sposobnosti, pamet,
snagu i čekamo da nam neko dođe i doće sad neki mesija koji se nalupete, opet kažem, koji nije, koji to mogu da potvrdim, znači u saradnji sa njim, da on čovjek nije ni moralan ni častan, znači da vam vodi neku priču, da vam lupeta neke gluposti i tako dalje i tako dalje. Naravno da neće se otvoreno u prvom krugu prodati ili bilo očigledno, nego će to opet biti zamajavanje naroda i to će opet da traje, da traje, da traje dok se ne iznudi neki novi mesija, neki novi pokret i opet i ovo nanovo, tako da jednostavno gazde to rade na opet kažem, jednom istom matricu, to se događa još od razbijanja istočnog rimskog carstva danas, potpuno ista matrica i meni stvarno nije jasno kako i dalje se mi pecamo na te gluposti, kako ne biramo upravo to što si ti rekao, zašto ne biramo stomakom, zašto ne biramo stomakom, zašto ne gledamo neke normalne stvari, pogledajte, evo sad je bilo vreme slava, jeste post, ali neko Nikolu slavi mrsnog i recimo žale mi se ljudi da je prasetina je žive mere prešla 600 nešto dinara. Mislim, to je sumto. Stoji nešto da treba dati za jedno prase. Pa mislim, da li piše pesme, da li ne znam šta radi na kompjuteru, dizajnira nešto lepo, peva, mislim, ne znam, stvarno je to, da li je normalno dati stoji nešto evra za jedno prase? Eto, to je moje pitanje, znači, da li smo mi sada toliko, kako da kažem, svega imamo, došli smo do toga da, znači, eto, jedno prase, i cena mu skače, jer ih ima sve manje i manje, i to je, i to je što si, još ako ga nađeš, to je dobro. A o nekim drugim vrstama mesta neću ni da pričam. To je tek i to problem. Ja bih samo, lepo si sada sa ove igranke i ove prevare koje nam je, predstave koje nam je priređena i gde smo bili samo nemi posmatrači onoga što se dešava na ekranima, je li tako? Baš si lepo prešao na ovaj ekonomski deo, pa bi ja sad rekao nešto o tome. Znači, ja sam pre neki dan gledao na YouTube-u, izašao onaj, kako bi ti rekao, jedan kraći izveštaj ili prilog koji je na engleskom, piše na engleskom je sve, 20 najsiromašnijih zemalja u Evropi. Tako, ko hoće može da upiše samo na engleskom, 20 the poorest countries in Europe, i onda je tu izašlo jedno, ajde, desetak minuta je taj prilog gde su oni predstavljali najbednije zemlje evropske od 20. mesta pa do onda prve najbednije. I prvo su napravili jedan lep uvod da kažu po kojim kriterijumima su oni to svrstavili. Znači, glavni kriterijum je uglavnom, ima više kriterijuma, ali glavni je ovaj nacionalni dohodak po glavi stanovnika. Pa onda imaš i drugih. I onda su krenuli od 20. mesta, tu sam zaboravio, u početku tih, od 20. negde do 15. su ti ove i zapadne zemlje, tu je Portugalija, Grčka, Mađarska i tako da, Slovačka, na primer. Pa onda 13. je Hrvatska, pa onda idu Bugarska, Rumunija i tako dalje. I onda smo mi 6. na listi. Ispred nas su bednije zemlje, od nas su Kosovo koji ovi računaju kao zemlju, Albanija, Bosna i Hercegovina, Ukrajina i Moldavija. Eto, to su zemlje koje su od nas gore. Znači, najgore na prvo mesto je Moldavija, druga je Ukrajina, znači onda Severna Makedonija, jeste Severna Makedonija, Kosovo, Albanija, Bosna i Hercegovina i onda stižemo mi. I ispred svake zemlje, znaš, kad ono idu na 20. mestu, ne znam, 18. 17. kad je došla Srbija negdje na 7. 6. mestu, onda oni za svaku tu državu naprave jedan kratki uvod koliko ima stanovnika, koji je glavni grad i koje su osnovne karakteristike stanja u kojem jeste država. I oni su odmah tu rekli da je Srbija, znači, glavna je karakteristika najveća korupcija u Evropi. Znači, to je ono što je naša karakteristika, najveća korupcija u Evropi je ovdje kod nas. I to ti je tako jedan izveštaj da mi znamo gde smo, da nam ne pričaju ovi kad nas pale ovi da smo ne znam koji u regionu, da idemo ka Evropi. Mi smo
istočnoevropska, ta beda, najveća evropska. A druga stvar, opet, ako neko ne vori od ovih naših slušalaca, vrlo lako može da proveri da ne ispadne da mi sad nekog ložemo i tako dalje. Znači, pošto svi ovi što nas slušaju i kažem si relativno subični na tom internetu, znači ako onaj pretraživač Google ukucaš na primjer Aldi Germanu, Aldi je samo jedna od poznatijih samoposluga kao lista, i napišeš Aldi Germanu i onda ti pretraživač izbaci katalog Aldija za tamo, nema nešto. Njihov lokalni katalog sad aktuelan i isti ko ovaj naš katalog, znači izbačene su samo cena u evrima i možeš da vidiš tamo i pošto je pivo i pošto je pekmez i prašak i vino i meso i kobasice i šta god doćeš. Imaju i oni neke akcije i neke normalne cene. I onda pošto ja znam poprilično dobro cene jer kupujem ovde ja na pijaci i u samoposlugama, onda možeš da uporediš sada naše cene sa, kad pretvoriš ovaj euro na 100 dinara, razumeš koje su sada cene u Nemačkoj. I onda shvatiš da su oni, da su te cene naše poređujući sa Nemačkom ili isti, ili iste, ili su oni nešto jeftini. I to ajde da uzmemo sada, da budemo malo na Vučićevoj strani pa da kažemo da su iste cene, a u stvari čak su jeftini. I onda imaš tu stvar da smo mi napravili neku čudnu stvar ekonomsku, da smo mi u zadnjih nekoliko godina, ja to jako dobro primećujem, na primjer kao neko ko ima fiksnu platu u evrima, na primjer, uvek istu, tačno se vidi koliko smo mi napravili jednu neverovatnu stvar, da smo stigli potpuno Evropu, to niko ne može, to Vučić bi trebao da se pohvali svuda, mi smo stigli Evropu u cenama. Tu jesmo i tu smo na nivou Evrope, uspeli smo da smo mi prije 7-8 godina bili uglavnom znatno jeftiniji od Evrope. Mora se priznati, naročito hrana, bili smo jeftiniji. Međutim, sad smo uspeli naporima našeg rukovodstva da stignemo Evropu potpuno u cenama. E sad je ostala jedna mala, razumeš, problemčić, da što se tiče plata, tu nam treba po meni, ako se poredimo na primjer s ovim zapadnim zemljama, mi smo otprilike tri puta niže plate imamo. Tri puta niže. Znači, mi imamo neki, ako imamo neki prosjek, a u to ne verujemo, ali ako nam je prosjek, na primjer, nekih, na primjer, 700 evra, 700-800, tamo je prosjek 2,5-3. Znači, najmanje tri puta oni imaju veće plate, a cene iste. I sada to svakom onda čoveku može da bude jasno kako to izgleda. I šta da ti kažem, mi smo stvarno jedna teška beda po svim pokazateljima. A ovi nas spale ko četnik slamu, razumeš, da sada kao teško se živi u Evropi, a kod nas se ide sve bolje. Čak vidim, bazi na naslovu, imaš neke novine za koje sam ja čak radio vesti iz Frankfurta koje se izdaju za dijasporu, a koje su potpuno Vučićeve, kao alo, kao kurir. I oni imaju jednu sliku nekih dvojih mlađih ljudi, krupno piše dijaspora se vraća u Srbiju. Zamisli. Tako da, aj što živimo bedno, pazi, aj što smo, pokažem generalno, naravno, i što smo na tako bednom standardu, i što su nam cene toliko velike, aj sad sve to, nego što je još najgore, nas ubeđuju, pazi, nas ubeđuju da mi živimo dobro. Pazi, neverovatna stvar, virtualna stvarnost neke. Jesi ti to primećuješ ili ne? Ne, ne primećujem, ali vidi da ti kažem, to je opet ovo, pa okej, šta ti kažem, možda stvarno ljudi žive bolje. Ne, ja nešto drugo vidim, pazi. Ti znaš, mene je bila slava skoro i uopšte ovi dana su popularne te slave i tako. I ja sam primetio opšti trend, a to je da mnogo manje gostuju na svim slavama. I onda kada krećemo da pričamo o tome šta se događa, zašto se to smanjuje i tako dalje, ja sam došao do zaključka i pazi, čak nešto što je onako relativno, imaš ljude koji su odustali od slavljenja slave. Razumiješ?
obeleže malo samo, kako da kažem, u krugu porodice i to je to, eventualno ono, žito sveće i tako. Mislim da je to pravi pokazatelj situacije kod nas. Znaš, mislim da je to, imaš ljude koji, manje ti ljudi, recimo, od pozvanih, znaš, oni sami kažu, eto mogu da sad u nekim brojevima, recimo, nama u jednoj sofri, nekada da kažeš, ona sve sve vremena, bilo 30 uvjeti, znaš, ti sad bio, to je sad neka mera. Znači, svedeno je na neku trećinu u toj jednoj sofri, zato što iz nekih razloga, ono kako je bilo, kad je bila korona, ja sam tu odbio, ko nije htio da stavio slavu, ja sam prestao zovem, ali opet kažem, jedan deo njih je i prestao da slavi slavu, jednostavno, u ovo vreme, i lično mislim da je to najbolji pokazatelj naše situacije. Šta šta, vidi, samo da ti kažem, ja imam čak, mislim da jedan bolji pokazatelj, ovaj tvoj sasvim u redu, ali ne znam, ja sam išao na primjer na 2-3 slave i vidio da je smanjen broj ljudi i da je to umerenije nego što je bilo ranije, što je i dobro na neki način, ali ne mogu da garantujem za sve ostale, ali po meni je još bolji pokazatelj, ja na primjer iz nekih razloga imam jednu samoposlugu koja je na opštini Zvezdara, znači ajde da mi kažem da je neka najbednija niti najbogatija, ali čak ajde verovatno spada u neke bolje opštine za život u Beogradu i tamo ima ova velika samoposluga Ideja. I ja iz nekih razloga idem tamo, imam neku kupovinu, idem stalno tamo i jako sam se, kažem ti, sprijateljio sa lokalnim personalom, između ostalom i sa gospođom koja radi na onom da se seče meso, salame, sir i tako dalje, na tom deliju kao radi. I onda kad nema, jednom sam se jedno dva put s njom ispričam se nadaliko kad nema uopšte mušterija, dođem sam i kako si komšinice i tako dalje. E, da čuješ ti sada, kako bi ti rekao, izveštaj žene koja u samoposluzi u Zvezdari ceo dan prodaje salame, šunke, sira i tako dalje. Da čuješ sada nju, kako ona komentariše ko šta kupuje i kako kupuje na kraju, ona ima tu tragičnu priču da tu 90% ljudi kupuje ono što je na akciji. I svi gledaju da vidi šta je na akciji da kupe. Znači od tih salama ubedljivo idu one najjeftinije koje postoje. I s druge strane ljudi uzimaju po 50 grama ili po 100 grama nečega u vrh glave. I onda eto ti priča žena tamo koja radi. I ga direktno. I sada što bi se reklo nema laži, nema prevare, nije ona tu sada, razumeš, član Narodne stranke koja je potplaćena da priča protiv predsjednika ili strani špiju, nego priča šta se dešava. I onda kad nju čuješ, znači opština Zvezdara, Beograd, kad čuješ njenu priču na tom mestu gde se hrana kupuje, koje je najvažnije, pazi ovako, ekonomsko mesto za sve nas, tamo gde uzimamo šta ćemo da jedimo, kad čuješ njen izveštaj, onda se stvarno ovako zabrineš šta se dešava. Onda da to isto izvezna, pazi, sad opet od tim posluge na jedno 300-400 metara je ovaj jedan, što bi se reklo, fast food, znači ima neku ćevabžinicu, jedan lokalac, čak nisu ni loši ćevapi uopšte, i uštipci i tako dalje, i opet znam čoveka. I jako solidno, i što je najzanimljivije, ja živim ovde na Kalenićevoj pijaci. On je jeftiniji nego Kalenićeva pijaca, ajde ne znam koliko, ali za jedno 20% je jeftiniji, kako bi ti rekao. Znači, jeftiniji je, a nije loši. I sad, zadnji put kad sam bio kod njega, on mi kaže da će da zatvori taj, da neće da radi posle nove godine, da zatvara. Da on ima kao još neki taj fast food negde na Karaburmi i Visnici, kaže ovaj će da zatvori. Šta kaže? Nema. Kaže, on mi kaže, ovde nema prometa, narod nema para, jako je pao promet, nema, kaže, niko ovde ne jede, kaže, samo klinci koji su u ovim srednjim školama, ako dođu nešto da kupe onaj za rast, za onaj odbor nešto da pojedu, kaže, niko više ovde ne jede. Znači, imaš tako na malom prostoru, imaš izveštaj, kako bi ti rekao, jedan iz samoposluge, drugi iz ovoga ćevabžinice, koje će da se zatvara. E sad, pazi, možda je to sada ruku na srce samo Zvezdara i samo taj kraj koji je bedan, razumeš što se desilo, a mnogo je bolje u Malom Mokrom Lugu ili Surčinu ili, na primer, naročito u Barajevu i Gročkoj gde su svi glasali za Vučića, verovatno su tamo zadovoljni, razumeš? A možda je ovde neka beda
na Zvezdari, ali ko zna što ti reći, možda je to i ušte okolnosti ovaj, koji ti je to kraj, tu je cena kvadrata preko 3000 evra, tako da nisam siguran baš da tamo živi beda, jer ja tamo ne mogu trafiku da kupim, prema tome, ovaj, ali jednostavno slaže se da neke stvari su pokazatelji, mi to govorimo stalno i evo stiže nam povećeni računi za struju, stiže nam povećeni računi za sve živo, ne znam šta je još poskupljio komunale, šta su obećali. Da li ti znaš, ja to ne znam, IT, mi ne idemo, ajde sticajem okolnosti, ja nisam čovjek koji ide na ta zimorovanja, na ta skijanja i tako dalje, nisam se na to navikao, ali imam dobar broj prijatelja koji to idu i odu čak jednom ili ako mogu da uhvate dva puta godišnje na jednu nedelju dana ili na neki vikend na skijanje. I što je najzanimljivije, ovi moji svi prijatelji, evo jednog imam koji sad u nedelju se vraća, otišao je u Austriju na 7 dana, a ovog drugog imam koji otišao u Italiju na 7 dana na skijanje. I ja ga pitam, ja sad pitam, pošto se u to ne razumem, kažu kako je tamo u Italiji, u Austriji, koliko košta ovo ono, i oni mi obojica kažu da je mnogo jeftinije nego da kopao niko. To sam upravo htio da ti kažem, pa ne trebate čuditi, ja znam masu ljudi koji ide preko jer je dosta jeftinije nego ovdje. Evo sad, meni su nudili još pre par godina, imam otvoren stalno poziv društvo koje se skuplja, zakupe kuću na mjesec dana i to recimo da bi mene koštalo da odem sa porodicom, na primjer taj izlet bi nas koštao negdje 1000 evra. Znači sve sa hranom, smeštajem i tako dalje i tako dalje, nas je Bogu hvala Petru. Tako da računaju ovi da to uopšte nije tragična neka cifra, razumeš. Eto jedino što bi mi spremali hranu i to dosta nižava cenu, ali hoću da kažem da znači sa zakupom kuće, sa putom, sve ostalo, a da odeš na Kopaonik, ne znam koliko čujem, jedan dan je 200 evra najem nekog apartmana i tako dalje, mislim, bez hrane, bez ičega i tako. Tako da, ne, naravno, pa mi smo zemlje spektakla, zapravo to je ovaj deo. Da, čudo. Postajemo jednostavno najbliži Indiji, ili imamo ekstremno bogate, ili imamo ekstremno siromašne. I ono što je meni, evo jedna digresija, to bi volio da mi slušalci objasni, meni je to jako zanimljivo. Evo opet se vraćam na Slave, meni je to sad pokazatelj, ovaj trenutak pokazatelj. I još jedan vrlo zanimljiv detalj, ni na jednoj Slavi nije bilo razgovora o politici. Što je vrlo zanimljivo isto. Ranije je to, dobro, ti nisi bio to, ali ono, ranije godine, ja obavezno Slava, tu se krene i onda mora domaćica da smiruje trasti. Sada apsolutno niko ništa nije spomenuo, izbaci se neka fora i to je to, ali znači nekakve rasprave, nekakve priče o politici, apsolutno ni jedna jedina Slava na kojoj sam bio nije bio. I to je meni jako zanimljivo. I šta je još jako zanimljivo? Pazi, ljudi smanjuju broj, vidiš i to na primjer, ljudi smanjuju broj ljudi koji će da zovu. Iz ekonomskih razloga. Ne svi, ali jedan deo. Ali zato, sa druge strane, osim nas, još jedno mesto gde smo bili, svi ostali kupuju barem jedan ili dva neka elementa za, znači, za Slavu. Samo mi pravimo sve i kažem, još jedno mesto sam bio. Na ovom ostalim mestima, apsolutno većini mesta ljudi kupuju, znači gotovo već, kako da kažemo, je pripremljeno hranu i serviraju. I sve to meni jako... Izvini, Nenade, ovo da ti potvrdim. Ja ovde na Kalenićevoj pijaci da živim. Ima neka velika prodavnica gde prodaju burek, ali velika, i prodaju ovu gotovu hranu. I ja otišao tamo, red ogroman. I ajde ja stavim i vidim da masovno ljudi kupuju velike količine onih posnih pita. Pazi, uzimaju po kilo, razumeš? I kupuju onaj posni prebranac. Gužva. I ja pitam ovog, je li bre komšija, šta ti navali gužva? Pa kaže, danas je Slava. To je bio Sveti Nikola. I ovo potvrđujem tvoju, znači, teoriju. Pa znaš šta, mi smo malo, evo ja, i da ne kažem za tebe, ja sam nekad zaostala generacija, gde moja majka, kad sam ja bio mali, pazi, ja se sećam, ja sam jednom bio mali i dođu nam neki gosti i nekako bila frka, bili gosti neplanirani i majka mi kaže, idi u Kalenić koji je od nas 100 metara i kaže, ponesi lonac i donesi 53 ćevapa, na primjer. Ja odem u Kalenić i pitam, ovi se malo iznenadili da se to radi, napravi mi 3 ćevapa i ja dono. To je jedini događaj, pazi, u mom detinstvu, od osnovne škole do, ne znam, gimnazije. To je jedini put
da se u mojoj kući kupilo nešto sa strane za goste ili za slavu, to se nikad nije dešavalo. Pazi, majka napravi sarmu, napravi pitu, gibanicu, napravi torto sama. Danas odeš, kupiš preko puta, razumeš, gotov burek, odeš, kupiš sarmu ako ti treba, ima i to gotovo, i odeš i kupiš male kolače i sve to spakuješ. I, ali to su na bazi nova vremena, možda je to i dobro. Ali, ali ovaj, vidiš, postali smo... Pa tu nešto, tu nešto, tu nešto ozbiljno neštima, znaš. Ajde da, da ne kažemo, ovaj, kuju se ovaj slatski kolač. Ajde i to. Vidi, čak što mene najzanimljivije, gledam po mrežama, se hvale kako, eto, to čak jedan je pričao, kako znaš da je slava, znaš tako što ti, ne znam, stiže hrana koju ste naručili, ono se ti sad, da ne reklamiramo te firme. Čekaj, bre, prijatelju, mislim, čemu to? Čemu priča, ne kažem da svaka domaćica treba da ukrasi te kože, to izgleda, ne znam, fenomenalno. Ali čekaj, nemoj me zezati, ne možeš napraviti hleb. Ne, pazi, izvini, ovde je veliko pitanje iz psihologije, što bi se reklo, da, mi, da oni govore, ako mi, evo ti jasno, bar tu ovaj, neki koji smatraju da mi trebamo da gajimo tu našu tradiciju i da zadržavamo tu tradiciju, da bi zadržali i taj patriotizam i da bi se zadržali kao i narod. Moramo to rade svi, pazi, ovi pametniji Englezi i Francuzi, i Rusi, i Amerikanci, pazi, i Australijanci, kogod hoćeš, oni guraju tu tvoju tradiciju čak i na silu. I ti sad imaš iz psihijatrije, pazi, ako ti imaš dvoje dece, razumeš, ako si u nekom braku, deca su, na primjer, 10-12 godina, i suprugu, vrlo je bitno da se potrudiš da što više imate, ako ne možeš, bar svaki, ali što više zajedničkih večera i ručkova. Jer je to neki nešto što ti vezuje tu porodicu na gomili i koja stvara neku bolju psihičku atmosferu, znači neki zajednički ručak. I hoću da ti kažem sada, ti kad praviš slavu, pa cela je stvar tu da si ti uzeo da iseckaš taj luk, da si ti uzeo da napraviš sam tu rusku salatu zato što ti je slava. Pa čak i da ti je ta ruska salata i jeftinija negde da kupiš, nemoj, jebi, nemoj, zato što je to tradicija, napravi je da je tvoje, da si dočekao do goste. Ti sad imaš slučaj, dobro, ja se izvinjavam od ovih slušalaca, ako neko to radi, ti imaš sad slučaj da čovjek slavi slavu u kafani. Ti imaš sad slučaj, znači kafanu je zakupio i sad zove narod u slavu, pazi, to je protiv, kako bi ti rekao, najosnovnijih principa te slave. Slava se slavi u kući, pored ikone slavske, i to je kućna slava, pazi, krsna kućna slava i u tvom, što kaže ovaj Sveti Nikolaj, tri najveće vrednosti srpskog naroda, jedna od tri je kuća, dom, porodica, znaš. I ti sad ako odeš u kafanu, zamisli, odeš u kafanu, dođe konobar, služite ovo, ono, i na kraju samo pali, znaš, kad je slavski kolač, da staviš one prskalice pa da prska. Verovatno se i to radi. I što je najgore na tim slavama, sada imaš poklone, dođe čovjek pa donese servis za ručavanje, razumeš? To se tako gubi taj smisao, ali pazi, to potiču i popovi. Jel, da imaš ti tih normalnih popova, pa da objasni toj pasti, pa pazi, ako nemaš uslova u kući za 50 ljudi, napravi za 10. Napravi za 10 i gotovo. Ove ostale možeš sutra, prijatelje na poslu, da ovaj, ako je baš toliko, doneseš im nešto sa slave, znaš, da klopno i mi kažeš, eto, bila mi je slava, tako dalje. Tako, slažem se s tobom, koje su to budalaštine, pazi, ne, da ti ne biđeš nikada da skuvaš, nego diraš da ga kupiš. Pazi, malo razmislimo i onda povežemo s onom pričom od početka, znaš, o mesijanskoj ulozi. Onda dolazimo do toga da, znači, gube se veštine i ti očekuješ, ako to očekuješ, da tebi neko zamisi taj kolač. I opet kažem, ne mora svaka domaćica biti ekstremno vešta, ali to je suštinski, to je kiselo testo, kako da kažem, to je, ajde kažemo, suštinski običan hleb. Malo se pravi, ali tako, kulturnije, nebitno, ali može se napraviti, znači to, pojenta jeste u tom hlebu, ritualnom hlebu, da tako kažem, znači on se, ovaj, svaka domaćica bi to mogla da zamisli, ili domaćin, nije to neka nauka, na kraju krajeva ima toliki kuvari, se prodaju, čujem da je to najprodavanije štivo, ali internet je najgledanije štivo, znači pogledaš to. Ne, mi dolazimo do toga drugi da nam pravi.
I onda kada se to sada vratiš na izbore, onda to povezuješ sa onim, očekujemo Mesiju i ne oslanjamo se na sebe, očekujemo da će drugi nešto da uradi za nas. Pa neće. To je problem. A sa druge strane, to što ti kažeš, da li znaš zašto se donosi vino na slavu? Ne, ajde, reci mi. Vidi, baš sam pre neki dan objašnjavao jednom našem prijatelju koji je iz ovih pasivnih krajeva preko reke, gde on sad mene ubeđuje kako slava to mora da bude veliko, bogato i tako dalje. Ja kažem, neko vidi, ja sam prvi put na građanskoj slavi, toj staroj, kako se nekada zapravo slavilo, već sam bio momak veliki, onako 20 nešto godine. Ja sam bio šokiran kad sam otišao tu kod nekih naših prijatelja, nažalost oni su pokojni, koji su slavili onako godinama kako se slavilo i pre rata onog i šta ja znam. Znači to je kafa, kolači i vino. Ili nešto sam piješ. Ja sam potpuno bio šokiran da vidim gomilu ljudi koje znači nema ono sede za sobrom i tako dalje. I onda se setim, kasnije malo iščitavajući sve to, to je apsolutno, slava se nekada upravo tako i slavila. Znači, zašto se donosi piće? Pa to je bila pomoć tom domaćinu, jer suština je bila okupljenje, upravo to što si ti rekao, zajedništvo jedne zajedne, u druženju jedne zajedne. U zajedničkom proslavljanju tog svetitelja, a dobro za vreme tura kad se koristilo još nekakve dogovore, jedinstvo naroda i tako dalje. I onda se donosi kao što se, kad ideš na sahranu, nosiš, uvijek se ponese nešto, da li je vino, da li je neko piće, nešto. To se pogotovo vidi recimo u selu kad se desi tako neke varne situacije, no svako donosi nešto, ili neki deo hrane, ili deo piće i tako dalje. Zato nam je ostala ta, i zato je pogrešno nositi, što ti kažeš, te tanjire, koji kaže, ok, ako i to ne znam, nosiš nekom svom rođaku bliskom, onako baš, pa imate taj neki fazon, ali generalno to je pogrešno. Generalno je to sve što se završava u kafani pogrešno, jer gubi se upravo taj smisao jedinstva. Znaš, te zajednice i zajedništva i okupljanje oko te sveće, kolače i žita. Jednostavno, to je sistem koji nam je nametnut. Koji nam je nametnut, znači, opet kažem, preko stoji neku godinu, 120 godina sada, gde mi sad počinjemo, a vidi nam 31. decembar, gde smo tada prvi put počeli da slavimo nekakvu novu godinu koja je do tada nije ni postojala, nije se slavila, i tako dalje, i tako dalje. I na kraju kraja pogledaj samo jedna digresija. Najpametnije što je neko na ovim izborima rekao, to je rekao Miša Vacić. To je vrlo zanimljivo, da su oni najbolju ideju koju su imali na izborima, a to je oporezivanje latinice, oporezivanje latinice i čuvanje svog pisma, dali najvećem outsideru i Bezeznjakoviću, kako se zove da to prezime. E to ti govori šta oni zaista misle o nama i šta misle o tradiciji i misle o svemu. Znači, svi ti koji su učestvovali u toj utakmici. Jer da smo krenuli, da je neka ozbiljna stranka ili ozbiljan pokret ili ozbiljan element, to krenuo kao slogan. Hajde vidimo kako će da prođeš sa tim. A ne samo Vučiću, ne znam, pederu ili ovo ili ono. Znači, nešto što konkretno pomaže, kako da kažem, obnavljanju ili opstajanju ove nacije, ovoga naroda. Samo mislim da ti sad podsjetio da ja nešto dodam, a nisam to planirao. A gledaj, ja sam tebi pričao da je bila jedna, jednom je, hvala Bogu da se ovaj Novak Đoković nije pojavljivo nijukom ovaj svojstvu na ovim izborima, zato što je pre jedno godinu dana se video sa Vulinom, pa se video sa Vesićem, pa su onda počeli da zezaju i rekao sam ti, to bila je jedna čuvena karikatura, ja mislim Koraksa, da je pokazan Nole kako je onako u onom belom, sve u belom, pošto je tenis beli sport i gospodski, on je na terenu u onome belom i onda je prikazan kako skakuće i ulazi u baru koja liči na kanalizaciju, a u njoj su Vesić, Vučić, Đilas i ostali, i on sad uskače u ta govna. I onda je to bilo vrlo lepa po meni karikatura, dobro, Nole se tu izvuko, ali šta njemu treba, razumeš, velikom sportisti iz tog gospodskog sporta da ide u najgore blato i đubre. I sada, izvini, sad je meni paralela, ne znam da li si primetio da je, ajde da kažem, možemo da kažemo najveća crkvena ličnost, bez obzira što je patrijan Porfirije, nam je ipak ovde Irinej Bulović, koji je čestitao, kako je rekao, svom dragom prijatelju Vučiću na pobedi na izborima. I po meni opet potpuna paralela sa ovim Đokovićem. Pazi, da su pobedili ne znam ko ovde, da su pobedili zavetnici, ili da je pobedio ne znam, ne daj Bože, ili ne znam ko
da je pobedio Nestorović ili da je pobedio za pravdu, za nepravdu, zašto, za protiv nasilja, i da je njima čestitao Irina i Bulović, ja bi isto to komentarisao. Nema veze što je čestito Vučiću, nego zamisli on kao vladika, kao teolog, kao neko koji je crkveni čovjek, koji se bavi crkvom, duhovnošću i tako dalje, koji je profesor, pazi, na bogosloviji i tako dalje, da on ulazi u ove naše izbore i u ovu našu politiku, koja je najprljavija stvar koja postoji. Kad vidiš ko je tamo u skupštini, kad vidiš ko je u opoziciji, kad vidiš ko je vlastina u, ne znam, opštinama i tako dalje, ti vidiš da je to najgori talog koji mi imamo. Nešto najprljavije što je u ovoj zemlji, to je ekipa koja je povezana sa kriminalcima, to je ekipa lopova, prevaranata, i ovaj sada uleće u tu priču. Zašto? Zašto pusti njih, nek se kolju, nek se mlate, ti si tu da prenešeš poruku, ti si, što kaže Hegel, glasnogovornik Boži, i ti si tu da objasniš ljudima nešto duhovno, da im nešto kažeš, a ne da svom najboljem prijatelju čestitaš što je pobedio na ovom cirkusu od izbora, na cirkusu što ti kažeš na paradi. Eto, i to mi sad pade na pamet. To je bilo, to pokazuje da nam je devalviralo sve u ovoj državi, pa i crkva i politika i sve je otišlo. Da, evo ja, da ne mogu da idem, baš sam šokiran šta je uradio. Čestiti nam vladika Irina i Bulović. Baš ne. Ništa, ja bih samo za kraj čestitao, znači još jedan narodni pokret. Šta da kažem, kakvi smo mi, takav nam je pokret, eto tako neka bude, šta ste tražili, to ste dobili. Nemoj posle se žaliti. Svaki narod je zaslužio vlast koji ima, to je postato. Pa i mi ovo naše.